Bar the small line. Da, online smo. Pozdrav svima ljudi. U današnjem streamu ćemo igramo opet PUBG Lite sa Dinićem. Diniću, predstavi se. Predstavljam se. Kažem Diniću, predstavi se. Znači, sad ništa ne bi trebalo da koče, ništa ne bi trebalo da se dešava, ništa, znači ništa. Znači, trebalo bi da bude sve super i da bude stream super i quality super i sve. Dobro. Kvaliteti, to je super, samo da im kako izgleda. Dobro. Znači, sad ništa ne treba da koči, sve treba da radi super. Gde ćemo? Čekaj. E, tako. Ajde sad uživaj. Ajmo ovdje odmah. Ajde. Svi se subscribeujte, bacite like. I to je to, brate. Ono, uživajte u streamu. Šta reći? Kakvu poruku poslati? Skini ovaj mat. Dogovoreno, znači imamo kompromis, znači ono. Znači ono je... Znači lajkujte stream bre, ako niste, mislim niko nije ono. Imamo... Znači jedan lajk, ono dva lajka, znači dobro. Znači. Kakvi animation si. Oh my god, lik je pored mene. Pored tebe, lele, gdje si ti sleteo? Ja sam mrtav. Nis. Ma lik je pored mene, ima pušku, Diniću. Pa idem, ajde. Ma nema da ideš, dođi. Ja idem skar. Diniću, puca me! Pa begaj negdje, sakrivaj se. Ne mogu da se sakrijem. Pa ne mogu da ti pomognem ako se ne sakriješ. Puca me, mrtav sam ja. Nis, nis. Nisam izjavila. Evo, noko me. Stigni. Stižem, ali neću moći, vjerojatno neću. Stigni, Dino! E su dvojica ili... Jedan, požuri, evo ga! Sakri se negdje, ne mogu, ubio me, džab. Ništa, ubili live, šta nema. Ajde. Samo ga ubij da ne igra. Tu, izađi, tu desno je. Aha. Al ti je im putaš iza njega, bre. Te ne mogu ovaj holograf. Kad bi imao red dot. Da, me ubio su MP. Uba ti ima 6 puta skop na orde. Šta radiš? Ja imam ovaj šugar. Trebao sam mnogo veći bitrate da stavim. Ali neće moći zbog monitora, ja mislim. Ne raz. Ali dobro, dobro. Zuri, os... Gde si, brat moj, Ilija? Pozdrav, Ilija, gde si?
Ne, ti ja ne znam kako on, kako on, ljudi uvijek nešto nađu bolje od nas. Ja ne znam kako nađu pušku odmah. Te, lik došao, samo se stvorio. Već idemo. Ajde, ajmo. Ovde. Tu. De, Fairy, fairy pile. Oh my god. Robert. Igraš duo, igram duo, da. Igra so s dvojom tim. Igraš duo, igram duo, da. Borio. Sad moja majka našla da usisava. Majke mi je. Zorila. Kuća se trese. Nešto čangrlja po tavanu, vrat. Ja ne znam se dešava po kući moje. Ja ne znam da ću ostati. Ma ne može niko da sleti, aj ovde dođi ovde. U ovu poljanu. Ove dve kućice. Ne, nemoj na dve. Na ovo vajće ovamo, vidiš ovo? Prema čemu idem. Gdje? Znači tu je Mnogo lik. ti kasno sletimo. Tu je lik, tako Pa da. gledaj da ne ideš tu gde su likovi, Pa jer oni gledam, će mnogo gledam. pred nas. Znači Mi će gledamo. već da lutuju jedan sprat sigurno. Mi će, ajde im kažemo da idu, ajde im kažemo da idu na gornji, a mi ćemo na donji. Sprat. Ja ću da idem pored ove kućice od naš. Našao sam pumparicu, mogu i pobijem sve, veruj mi. Pumpa. UMP. Opet holografika, znači Red Dot, ne mogu da ga nađem, znači... Znači Bože, jel da? Da, znači Bože. Rar. Oni se već Sad pucaju, pušku ne mogu da nađem. mi nismo ni lendali, vrat. To je to. Malo pušku. Lik! A što mora kradeš, brate? Gle kolika kuća kod mene si u sobu našao. Ja te nisam ni video, brat. Molik! Kolika Ma ja kuća? nemam weapon. Pa ne, pa dođi evo te ovdje pa ne gore. Halo, halo, Ima. zove. Znači, ako nas Šta ne ima gore? pobije, znači nema ništa, ima pumparica. Eno ga, bagi, ajde, evo ga lik! Pa pucaj ga! Ubio me. Nije tu. Jebote, kako me ubio? Mezerijere. A ja sam našao M6. Deč, kuva ima M24 kalaš. Brate, kako nađe to već? Ne znam. Odakle mu M24? Ja našao pumparicu, dobro, evo sad sam našao. Imaš 5.56. Vrijem. Imam M24 sa dva puta skup. Znači, bože. Evo ti i ovo, i ovo, i ovo, i 5.56, ne, 5.56 mi ga neka. Ja neću da koristim kalaš, sad ću da zamenim s neku drugu pušku. Evo ga lik! Ali me zajzaš? Brate, znaš koliko je lovo? Eto ga tu. Lovo je, lovo. Lovo je, verujem. Mnogo je ovo, znači ako ga ne ubiješ. A ubio sam ga nego sam jalo, shvataš? A, Ne čekaj, mrdaj, ne dvaj. mrdaj! Kaže lik, ako ga ne ubiješ, ja ga onak ubio. Sad kad neko bude banuo. Nisam video. Sad kad budu Niko. bacio, kad bace bombu sad. Beži Pa već. znači, bor. Odakle su oni došli?
Ova ima SKS, ja ću da uzem SKS umjesto M24, evo ti M24. M24. Dva, eto, uzmi, jer to ti je snajper dobar. Znam. Što mi je bacio ovaj? Da li imaš veći skop od dva puta? Nemam ni skup. Ajde, bežimo. Žemo! A metkovi za Zar? 762. Pa nemam ni ja M40, a ja koristim SKS, brate. Ja, ovo se troši ko ludo. Mrtvić. Veruj mi u moje skillove vožnje. Verujem. Kom prošli put udači. Znači Tvoje idemo, skillove. idemo u Prokuplje. Aće. Ja bi dao li Sećaš kako, valjda. sećaš kako driftam, gledaj srvo. Ova. Ti Ija, škod. ija, ija. Pazi. Dobar dan, mi smo došli u neprijateljskim Post. uslovima. Pa begaj, brate. Da li nema ništa? Nema ništa. Ako Ja nađeš... ne mogu da nađem metku. Ako nađeš Red Dot, nećeš da mi daš. Pa neću. Ako nađem Red Dot, neću da ga dam ni ovom što me ubio. Ću ga vaskrsnu me debatu. Ću ga bacim negdje u travu. Kann ich dir zeigen? Nemoj to da stavljaš. Či staraš oči Neću, nekom. nisam mogu. Či staraš oči me nekom. Evo ti tri puta skup ovde. Uzmi ga ti, evo ja sam našla. Ma imam ja, ne brini ti za mene. A imaš 7.62? A bre, nemam. Ja koristim Kako kala, nemaš? koristim kalaš i koristim SKS. Znaš ti koliko kalaš troši 7.62, a koliko SKS kad vidim lika? Ne mogu ti dam 7.62, znači ne. Ajde ulazi u bagi. Našao sam, evo, 30 metaka. Dobro. Bravo, ajde dalje. Idem. Samo nemoj da me zgadiš ko zna, što znaš. A mi se čini ovaj update malo ova crta za health malo tanja. Koja bre crta za health? Pa za health, brate, viš gde ti health. Da? Pa je to, ja mislim da je to malo manje. Malo Kraća, da je je... kraća. Da, ne, uža. Manja je od ozgo. Od ozgo. Ja ne znam šta ti pričaš, ti i tvoja matematika, znači, bože. Čekaj. Dečko, ne znaš šta je uže. Znači, uže. Ko E, da, uže. se crta taj? Nemo Koji se, moj knjaž? izlazi odavde, ni, ovo je moje. Ja vest, Nisam ni ušao. ja sam tek prvi put u ovom gameu našao vestu. Sad. Nisam ni vidio Ima čarga. dva puta skopa kod. Kaže, igraš duo koji car, imao si Scar, valjda je to puška, imao si lika na krovu. Negde smo imali lika na krovu. Nismo ga A, ni koga nas nije bio dobro. vidjeli. Dobro da ga nismo ni videli. Možda, Da, možda bi nas da. ubio. Šta Sad ne? će mi izleti, brate. Najlik, znaš kako mi izletao? Znači, ja sam ga ishitovao i on mene. A me ubio i malo drugi prozor neki. A ja sam bio glup. A nisam odavno igrao PUBG. Samo sam CSGO igrao. Ja sam Fortnite igra, gde su kola? Ja bi igrao Evo. Fortnite da mi ne koči. Šalim se lijepo. Gde su kola? Pa imaš na A. mapi. Ne, ja nemam. Kako se plaši. Ne Hajde. plaši se nego gledam mapu. Plaši se Nisam da video, vidim. možda će me zgaziš. Evo još jedan bar. Nije to bug, to je senka. Da ti staješ i ovde. E, napokon da ga nađem. Sas. Ništa. Šta je Sas bolje? našao? Čekaj. Quick draw i ubacimo ovo, znači ide extended je bolji.
Znači, bože. Daj mi extended maga ako nađeš. Mislim da sam bio našao tamo. Ma ne vas sve. Ne, pusti. Buf. Dalje. Čekaj, nešto vremen. Neko puca. Što ti pucaš? Ne zez. Ko puca? Ana, damo da me zezaš. Čemu u ovo se oce? Ovo grad, vrati. Alo? Alo? Dobro, ja rekao ću se čujem duplo, čim nešto puklo. Uđi u moju kuću, uđi u moju kuću, uđi u moju kuću, da, uđi. Nisam ušao. Pa dobro, ali dobro je da nisi. Inače bi pucao. Evo još jedan, još... Redot! I ja sam naš redot. M24 sam našao još jedan i ništa druži. Šta je bolje, M24 ili kar? M24 je jači. Isto kao kar jači. Kao? Kao? A ti da ne mogu? Nemo, odavde, nema vajde, nema vajde, ja M4 ne mogu da nađem. A M24... Mislim da neko upadne, drop i ubije. Daj to mu. Ko u Fortnite kad troluješ ono kad staneš ispod dropa. E, da. Pa ne mogu da ga otvorim, valja tako bi. SILR sam naš. SILR. Čez, čez. Pa te šta, ona ima likovi njim. Čekaj, nemoj da mi diraš SILR, da vidim samo nešto. Ne znam ide. Dobar. Nešto sam gladan. SLR je jači mnogo. Dobar, ništa je. Dobro je. Si tu ti? Ma jok. Moja majka došla. Da usisiva. Usisiva? Follow me. Ajde dođi, a dečko ima drugi bug i baš ga brige, dođi. Uskači. Ću skočiš? Čekaj, probušim gu. Nemoj bre. Nemoj. Mešam. Aj u crvenu zonu, da se vozimo kroz crvenu zonu. No jes, nemoj bre. Što? Sad moraš, brate, i ako krenem ti moraš, jer ono, ne možeš ti skočit će umreš. Gledaj smo! Dinara! Sve kad poginemo. Pađe, uuuu! To nisam bio ja. Se nađemo. To ti pucaš? To nisam bio ja. Ne, Lozbun, nemoj da pucaš. Zašto ja imam izgubljen HP? Majke ti. A neko me puca, da. Pa no, tamo valjda kad smo se vozili, ba? Čekaj. Čekaj, stani. Alo. Šta je, bre? Dobro, rekao da vas se čujem duplo. Aje. Pa šta? Da popijem energy, da bi se... Mi ti ovo kad počne ovaj... ovaj... kako se zove? Ovo, ovaj turbo ba ti kad počne, ja mislim... ne znam, nije šta. Služi kola ba ti... ne znam. Da stanem ovdje da nađem extended i ovaj... ovaj... 4 puta.
Ak Koliko ja vidim, nema ni extended. Skorpion. Ne, 4 puta I nema. did find a scorpion. Ajmo na drop. Gde? Pa tu je negde, ajde. Tu je negde, ne znam gdje je. U predgrađu. Uuu, idemo, pa idemo. Pa supresor za šta? Ovo, našao sam supresor za ovo. Ja sam noć. Supresor za snajper, ajde dođi. Ja da sam noć. Čekaj, gdje beše drop sad? Tamo preko brda, vidio sam ga, ajde. Ajde, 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 ajde. Nećemo bagim. Ma jok, kolima, ajde. Si ušao? Moraš da staniš, ne mogu da uđem. Dok se ti namestiš. Pa jesi vezao pojas? Nisam. Nine moj, stavi ikonu pored menjača. Sad kad vidiš negde, ako uopšte na ovoj strani sveta, drop. Nisam zeznuo ja. Ma meni bi ti ne znaš ni šta si video, ti si video vratno ovo drop. Nije, drop je padao. Nego moramo se potruditi. Padao ono tamo negde na... na suprotnu stranu, gledaj. Če ga nađemo? Je li ovo drop? Ne, nije, ne vidim ja uopšte dok vozim. Jeste, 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 to je drop. Ne vidim ništa dok vozim, shvataš? Pa ti što si ćao? Čenica je. I dalje crveno ovamo zonu, pogled. Nije tu bila, malo se pomerio. Pa da, likovi si dalje kampuje, znači tu. Izgleda. Joj, kanija, što sam mislim, brate. To bi bilo onim. Šta? I ja. Niš. Je li ovo drop? Jest. Šajm se ovo je. Jest. Dačije fastere. Dačije fastenberg. Si ušao? Da. Vada skr, skr, skr. U najjači auto igrici. Ajmo idemo na palačinki. Ovo, idemo na palačinka, aaa. Potrudi se. Ja ne znam da smo, mi smo sreli dva lika možda, koliko, jednog. Po celoj mapi smo išli. Nema nikog nigde. Po celoj mapi. Majke mi! Pa zar nismo? Pa zar nismo? Pa nismo. Pa nismo. Ijo. Dživđani! Ma profesional driver. Žuri se! Ne pomaže tebi ikon. Če bacimo bombu, beš se izvrne, beži. Kako si ga izvrnuo? Pa ja sam... Izađi, hoću ja da vozim, hoću ja da vozim. Izađi, alo! Stani! Stani bre, daj mi da vozim. Deniću! Žuri. Drive carefully, my nigga. Ma jat. Kada si špricas, bre, ej? Alo, ne drogiraj se! Bravo, sad će nas ubiju kad nas vide. Puckaj, puckaj. Pucka! Idemo na gatku. Gde? Na gatku. Gatka. Mani ga, mani ga. Mani ga. Ajmo opet, ajmo opet. Nemoj ne. Ne, sad nećeš da ustaš. Enog avion, mi se kao pravimo gledamo u avion. Sad treba drop da padne ovdje negde. Tako da idemo prema avionu. Si sigurno da neću da uspem. Verujem u sebe, verujem u ljubav. Vreme je za bebe. Gle, koliko drifta glavo, sine. Drifta kad ideš na šljima.
Ajde pokušamo da sleti drop na kola. Na kola da sleti drop. Da pokušamo. I onda da ga vozimo. Ajde, ovo mislim da se ovo prođe, možda će eksplodira samo. Če odem u vazduh i ja i ti. I drop. I ja. Aha, evo ga. Žurius! Sad će padem u rupu. Ne, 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 uđi, uđi! To se zove ikona. Šta si uradio? Si spreman? Pa to je, vidio sam ikonu. Hajde gac, požuri! I ja. To je lik. A mi smo najbali. Ja nikad, ja ga nisam ne vidio, ni da. Gdje je drop? Evo ga iznad nas, izađi da mi pričaš gdje da stanem. Ne! Napred! Eto kakvi! Uzmi i backpack level 3. Mišliš da neću. Evo ti 95-56-a. Ne treba mi, imam sam. Gle, auto zadivio se! Nimi se, a šta, a čekaj, čekaj šta ti radiš dok se mi vrtimo, pa se, kad nas spasiš, kao? Pa ništa, uzmem ikonu iz džepa. A ja reku ti nešto izlaziš, pa nešto konstruišeš. Konstruišem. Čekaj da ga uparkiram negdje, će nam otmu. Ko prošao put kad ti ukrali džipa. Da će prođemo ovdje. Prošao sam, ladno. E, tako. Ti dok se isparkiraš? Pa, moram navigacije, signali ovih. Signal? Jes, tri puta skup i dalje imam. Ba ti, pokupio sam, a šo? Šta bre? Ne znam, nije. Ne laži. Eno, nešto se divi! Mimi! De bre? Dino! Eno, na drop! A? Linkovi! Linkovi! Dino, nemoj da pucaš tu pušku, molim, daš koliko se čuješ. Beši, ću te pogoditi, pogodio sam ga. Nisi. Pogodio sam ga jednom. Pa gde lik? Evo ih u žbunje, nema ih sad, ih ne vidiš. Ejo. Gleda, neće ti um. Mami. Gde lik? Ušo! Uve, eto ih. Ubio sam ih. Tu je još jedan, a? Ubio sam ih sve. A? Žuris. Da se, ja sam imao, znaš koliko sam hitovao? Uradio sam double kill, onak pucam ih, ubijem dvojicu u sekundi. A čekaj, nisi ih ti ubio? Lik! Čut. Spremi se za propast. A ti to pipucaš? Majok. Puška. Čekaj, ali ima likovi, ali ima li dva puta helmet? Čekaj. Dva helmet. Dva puta helmet! Dobro. Dva puta helmet! Fora, oni mene puknuli u glavu. Tebe skinuli nešto meni, bacili su bombu, ovdje bomba stala. Meni skinuli sve, ja sam skinuo jednog muda, sam ga pogodio. Be family friendly. Okej. Znači, bomba ide onako u kuću, ja kažem, i ja vadim bombu. Ja vidim neko bomba pored mene. Ja samo u neku ti idem. I sam u sebi se molim, nemoj, nemoj, nemoj. I samo im bomba. A ja, a fora, ja sam tad uzao da bacim bombu. I htio sam da bacim i nisam stigao. I vidim lika onako baca bombu. Ja imam dalje bolak jevo. Sad viš kad drop ovdje bude. A? Či idem opet na to. Eno ga, ajmo znači, požuri. Kako? Sad će, požurit će eksplodira! Aje! Gdje je, gdje je, gdje je drop? Pravo, 145, 150. Neće ide brzo, stani. Sad ja, ti uzmi vestu, a ja uzijem helmet i backpack. Ti izađi iz auta da mi kažeš gdje da ga centriram, ili ja ću da izađem. Gdje je, gdje je drop? Stani tu! Pa iza, iza je! Ne, napred je, napred je. Uđi, uđi, uđi u auto, uđi u auto! Uđi, idi, i ja skinuli mi damage, vozi, vozi! Ne, nemoj da voziš, stani! Stani!
Vrati se! Stani tu, ne mrdaj! Pa će mi ubiju? Neće. Pa ajde da lutamo. Evo ga četiri puta skup. Ubio li te? Ubio li te? Dovezi kola! Vozi, vozi, neće da eksplodira, vozi! Neće da pukne! Neće, neće! Limuzina! Neće da pukne, veruj mi! A dakle me oni pucaju? Oni popili vidljivost. Uđi. Puče. Nije puko, možda ga voziš i dalje, idi uđi. Puko je bre! Pa mogu si da ga voziš, ijo. Podakle pucaju? Pa ne zna, aha! Nije to taj, nije to taj, nije to taj! Skini ga, skini ga, skini ga, odakle pucaju? Ja ne znam, gledaj ono odakle puca! A odakle, majke ti? Ne znam, od neko drvo gori na zonu, brat. A pored njega lik. Ne znam, ja sam ga za nešto kao reporto. Ozbilj ti kažem. Samo sam stisnuo nešto reporto. A koje fora ti lažiš iza brdeta i lik te puca? Majke mi. Pantalonke. Puča limuzina. Ode sve u vas. Ja sam ready. Ja neću. Čekat ću da stavim ovu malu mapu. Ne mogu se jurim po ovu veliku. Majke mi, brate. Sanhok. Aj, radi. Pa, ready sam. Rekao sam. O, javate. Like ti stream. Kurnu gatu. Konugato, like with the stream boys, like with the stream boys, znači ono, znači ono. Tako si rekao. Ono je streamers, ono valjao dosta. Znam, nego konugato si rekao. Alo. Alo. Žurio, alo. A što ti stalno puca mikrofon? Pa pucam us. Ja da čekam sutra, ali preko sutra ću kupiti možda Rocket League. Pa ćemo ono da igramo sa Dinićem. Ja sam Tanzar. Tanzar. Ramzazanzar. Alo! Idemo u bootcamp, veruj mi. I da landamo... Veruj mi, veruj mi. Da bi u bootcamp. Ja landam u bootcamp. Nigde drugde. Pa ili... ja ću landam, ali znaš kada će preživimo. Ili tu idemo, ili ovde. Znači, od te dve našto. Vidiš, zoomiraj u mapu. Zoomiramo. E. Ma idemo u bootcamp, ve mi smo jaki. Tu, vidiš od te dve kućici, nemoj da odeš negde. Znači, orijentiši se prema markeru. Znači, orijentiši, ali? Orijentacija u prostoru i u vremenu, ve. Znači, priroda i društvo. Priroda i društvo, ne razumim. Ja, ja nisam ni vidio da se neko subo i to. Koga briga za... Ma koga briga za mene, ko bi se subo, ono? Aj, sad da igramo Fortnite, brale. Znaš kako bi bilo dobro, brale. Sveć kaže, ne mogu da stignem! Očigledno ja ne mogu da stignem, a ne ti. Ja sam lepo landu. Ja ću udarem u drvo. Lepo, što si toko loš landu, isko? Žuri se. Nemoj tamo, tu landi, gde si? Tu! Evo landu. Tu! Tu sam i landao, bože! I nemoj da dumreš. Dumreš ti. I likovi, pored mene mrtav sam. A ti što si mrtav? Pa što letim, ne?
E, imam holo, mogu da gađem lika, ono. Pogodiš ga u oko. E, imam tanjir. Tanjir, pazi mene. Evo ga kjubeze. Tanjir. Tanjir. Puti ga. Ko puca? Ti. Dođi. Ski lazim. Daj mi 5.56. Čekaj, već sekund. Požuri. O. Pokupio si sve. Ćao. Stani tu, dođi vam, like na rovu je. Na rov? Evo ga gore, 5.56. Na rovće. Još 5.56. Beže, viš da puci iz Banovog brda, dođi vam. Banovo? Ako me pogodi neku glavu s pištoljem. A ja ne da bi se iznervirao. E, nego bi se iznervirao je. Backpack level 1000. Znaš kad verica zabaguje, brate? Ne znam je. Ako ne znam, idemo u isto. Imaš ovaj 762? Ma ne znam. Šta će mi? Tebi treba 762 ili ne? Da, ja pucam ovdje... Teram šta vozim ja? Teram ovo avione na dizel. Bukvalno... Si čuo nas dika, na naftu ide onaj. A na šta ide avione? Na neki benzin? Pa brate, na šta on ide? Na benzin. To sam ja pomislio. Pa na benzin, realno, na šta da ide ono? Pof. Evo ga, evo ti ga, AKM, AKM. Dođi AKM. Treba mi AKM. Dino! A? Likovi pucaju. Ne zezaj! Stvarno! Majok. Aaaa, udario sam u ruku! Sapleo si. Sapleo sam se. Šaleo sam se. Pa mi će pobedim ako nastavim ovako. Koja je to puška, ne diraj. Begavte! Kjubu. Tako, tako, daj mi dva puta, ej! Aj ni. Šta da ti dam dva puta? Daj mi dva x, daj mi dva puta skupu, žuri! A daj mi holo! Daj mi holo. Nemam holo. Imaš, ne laži. Pa treba mi, daj mi, ajde, našao sam. Pa treba i meni nešto. Rekao sam da mi ostaviš i pušku i to tu što stoji, rekao sam. Pa ja sam rekao. Daj holo, ja ti dam dva puta. Pa šta da radim onda bez holo? Pa šta da radim bez ja holo? Ajde, bez kim ja igram ovo. Aha. Propast. Drži, evo ti Knježević. Evo ti. Sam vrh kunac. Šta je to bilo? Ne znam. Došao Thanos. Šta je ovo, evo te život, izlazi napolje. Hrvat god je. K'o da neko baci neke petarde, evo ti. Bukvalno. Ko zna šta je to? Mi bolje... Mene stra, brat. Pa šta mene, brat? Dođi vamo. Dino! Nokan! Pa džabe, ja nemam skup, nemam sa čime da ciljam. Pa kako nemaš skup, uzu si mi skup. Dao sam ti skup. Nisi. Stavio sam ti ga tamo! Pa gdje si ga stavio? U travuljinu! Da me pojedu zmije! Joj! Jesi ga uzao? Ne. Oj, Knježeviću... Evo i klikovi! Tako, Kneže! Če me puca? Si gubio? Nisam gubio! Meni stigu kill. Ti si gubio. Odi vamo. Pa ti si gubio! Još jedan lik je tu! Pa tu je... Mi smo umrti. Kao što je. A bi odakle puca? Jesi čorak? Aj, ukrade mi kill, maj! Kneževiću! E, žuri se. Evo, ja sam mrtv. Delik!
Tušao je na kuću. Na koju kuću? Čuti tu, ja dolazim do tebe. Ti mi pomogneš. Ali, klik, klik, klik! Gde je? Eto ga tu, odmah pored kuću, eto ga tu! Eto, pizda! Pa ne može! Pa, znam ja! Pa na šta pucaš, jebote, na vodu? Pa pucam, ti si mi ukrao kill! Pa šta ima veze što sam ti ja ukrao kill? Pa ima veze, usporio si mi u svojoj akciji. Ajde bre! Šta smeš? Mi u bootcampu, mi ne znamo kako hodamo, či idemo u bootcampu. Ja mu dropam dva puta skopo, pa gde je? Pa rekao sam. Mi će idemo u bootcamp. Pa rekao sam. Pa rekao si. O, brate. Kaže, lik, Knežević, ubili me, što si mi ukrao kill? Ja dobijam sve iste neka govno, vajš. Kaže, što si mi ukrao kill? Če, budeš ready možda? Pa ready sam, ti nisi ready. Ja sam ready, ti nisi. Ready sam, evo nek potvrde. Evo, tek si sad. Nisam. Ne laži. Sam u kapuljaču, brate, izgledam ko veverice neka. Ja sam ko, izgledaš ko veverice. Veverice. Gdje kakav sam? A ja? Ko sam se inskrit? Sam u gas masku. Ti izgledaš ko si se skrili zašto iz šaktu, brate. Šta se radijem? Nisi dirao telefon. Vodna? Jeli? Alo? Alo? Zove je Vijen. Alo, jel si dirao telefon? Nisam. E, dobro. Kako si, Marta? Dobro. Dirao telefon. Vod? Marta, ko ti dira? Belka. Belka? Gde je Belka? Palmica. Jeziče u kutiće. Palmica, palmica. Palmica. Gde nas stvorili? U močvaru, brate. U vatreni. Pogledaj, u močvaru. U močvaru nas stvorili, Vojvoda. Ajde vidimo da je kod ključa na ovaj kamion. Nemoj bre, vidiš da se koristi. Ja sam ušao u motor. Viš da se koristi, viš da ima... Kneza, dođi! Viš da se koristi, viš da ima kamen na prikolicu. Sedi ti tu! Pa ajde. Ja sam legao da se ne prevrnem. Ajde, ja ću da vozim. Neće da upali. Pa kako neće, aj na gurku. Ajde, idem ja. Beži ja da pokušam, aj sad. Čekaj. Eksplozije. Ne može, kad je benzinac, ne može. Benzinac u kamion iz 1900. Tad još piše od kamion. Ajmo na... Na šta su i... Pa na šta vozile na vodu? Ne, nego na vazduh. Kako dunu, onako dunu. Vozi na vodu, zamisli da vozi na vodu, ba te pa voda ne bi sad postojala. I sušila bi mora, ono. A čekaj, zašto? Bukali sipaš u auto. Zašto toliko veze ima benzin? Kako benzin pokreće auto? Pa pokreće, bro. Što nisu napravili kola da voziš na vodu, na nešto, na bilo šta da sipaš da voziš? Pa, brate, zato što mi može toliko da ide. On ima te kiseline, verovatne. Kiseline, verovatne. Ja sam neke fizičke hemije. Neke fizičke hemije? Fizički hemičar. Ko te dira, Marta? Karsanas. Marta, ko te dira? Ja se kidam, brat. Šte, brate, šte da što samo Gefo će sad sledeću godinu samo da nam nama bude ovaj predsednik. Ja sam da kažem predsednik. Pa rekao si predsednik.
Re, slušaj me. Nastavnik. Gle, zamisli. Zamisli gdje pogledalo. Marta, ko te dira? Kontinuira. Ko neka pesma, ne? Marta, ko te dira? E, našao sam, imam dva redota. Pa ovdje trojica bila. Ovo ima dvojica. Ja sam našao Daj redot, kart. daj redot, daj redot. Stavio redot Evo na ga. kar koji je kralj. Pa šta da radim? Bolje nego Likovi! napust. Gde? Osećam ih. Sećaš se i ti. Eee. Ne, Ozbiljno. ozbiljno, likovi. Čujem ih. Čuješ ih. Sad ću bacim bombu na tebe. Marta, ko te dira? Dino! Dino! Šest puta skok. Dino, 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 Dino! Šta je? Dino, likovi, Dino! Evo kuću. Ne! Dino, dođi! Gde Požuri! su? Dođi! Dino! Nemoj ja! Pa meni bacili smoke. Ja sam se uplašio. Ja sam ugašen sad, ništa ne vidim. Tu sam ja bacio smoke. Majmu na jedan. Pa ne može! Sa Pa ovom... džabe, sad ne mogu da te spasim. Sad ću ga ja skaru, ću mu nabijem u glavu, u nos ću mu nabijem. Stavio je dečko redot na kar. Marta, ko te dira? No scope, no scope. Puci ga. Pa ne umeš. Ma čao. Izađi na krov, skoči. Hajde, šta si našao? Gledaj, sad si mrtav, e. Dino, mrtav si. Puci ga! Ma čao. Dečko vozi formulu. Pogaš šta ih je? Marta, ko te dira? Ko na eventu onom, brate, sa maskarovima, samo izlaze. Ajde, umri. Čekaj, mali. A nešto je bilo, ja izlazim i kažem Diniću pazi likovi i izmišljam da te zeznem. I bacam ti smoke u kuću i likovi me stvarno krenu da me pucaju, onako bomba eksplodira pored mene. Pa ja ne mogu Ti da se vidim, ništa ne vidim. digneš u taj suzavac, u taj smoke. Ja ne znam šta da radim. Pa vrati ti što si bacio smoke. Pa da te zeznem. Koliko lika prošlo pored tebe, ja nema glavu! Marta, ko ti dira? Baci nešto na njega, neku bombicu, nešto. Nemam ništa. Marta, ko ti dira? Šta dobili? Ide ga trstaj! Će ga digne taj! Ma nema veze, onako će neću da igram ono, sad ću leftom čim ih ono malo izvršati. Malo, oni ti se podižu 50 puta i to je to. Iskači! Ajde! Jes, koliko spoda, brate, preko stepenica. Sad ko malo dete od 5 godina prikolicu se popeo. Uzmi taj brod. Idi tamo levo, tu, pravo. Malo desno, tu, tu, tu. Tu gdje je taj lik, gdje si ga noko? Ide na njega. Marta, ko ti dira? Viš taj, ja ti kažem, podigo ga. Ajde, imaš još jedan metak, Dino. Nemoj da izlaziš, imao si savršenu position. Ajde, gdje bežiš, jebote život. Just shut up, man. Igramo čisto iz jezancije. Ujedinjene nacije. Svi lajkujte stream ako niste. Ko će lajk? Neki lik Petar Marković nas psuje. Pa dobro. Kaže debili. Sad će ti debili jebusati. Banuje. Ne, neću ga banam. Ne, ne! Što bi ja to radio? Ću ga izbacim To iz... je mini možda. Koliko gledalaca ima? Jedan.
Dvoje. Jedan. Dobro, Dvoje, dvoje. opa! E, Dino. E. Marta? Ko te dira? Dvadeset četvrto mesto, no 100 ljudi živo. Kako da upalim... 24. mesto žurio. Kako da upalim chat sa strane, onako? E pa ne moće. Koji bi chat imao ako te niko ne gleda? No. Da banujem ovog lika što me nervira. Evo. Ukloni. Hoćeš nešto da igramo drugo? Pa šta drugo, majke ti? CSGO. Šta CSGO da igramo sad? Ne mogu da igram sad CSGO, hoću da završim da igram Hoćeš nešto drugo? Ne, ja samo u ovom streamu igram PUBG. Kad završimo ovo, onda idemo, još jedan game ću da odigram. I onda će završimo stream, to će da bude taman sat vremena. I onda kad završim stream, ja ovdje malo da igram Fortnite. A ti radi što ćeš. Ajde, ready! A be, ready, sam je kmecin! Marta, ko ti dira? Marta, ko ti dira? Ti si original, bret. Marta, ko te dira? Kže, ne, Marta, ko te dira? Onako priđe. Marta, ko te dira? Od viš mi treba ti samo onako na čas. Onako se znači, sme. Svaki čas, znači, samo u telefon buj. A, kaže, I čim dođe nastavnik, au, sad se vrtam. Mitra ga pita, da viš, mi bil, ja mislim da nisi bio ti tad. Šta? Dakle, ona pita nastavnika, naš, do WC-a da ide. Aha. Naš, i ponesu mu čašu njenu. A. Naš. Dobro. Ali telefon mi vir iz dupe leđe. Iz dupe? A ti gledaš u njene dupe? Ne, nego gledaj, znaš koliko u telefon gledaš. I ona... ona? Što čista ova voda jebot. I ona ode i ne vrati se pola čas. A znači, kaže, pola čas nema. I Gefa kaže, Petra, ajde vidi šta se s ovom Martom dešava. Da nije upalo u čučavac. I samo vidiš Marta dolazi, ulazi unutra, iz džepa ispada telefon. Znaš kako si čuo? Kao da je bomba ispala neka. Skači. Znači... tako mi se klackamo naš i udarimo sa stolu Mitrinu stolicu. I Gefa, Marta, ko te dira? Ja ću idem na ovih hangari. Ajde. Kaže, ja ću. Ma jok, ti idi sama, ja ću da idem tamo u Polčinki. Polčinki nema ni na ovoj mapi. Stigneš ti ovdje? Ma ću, žurim, ja prvi stižem. Stignem u isto vreme, kao i uvek. Nije. Ja sam već stigla. Nije, ljudi, jel vidite da sam ja prvi stigla, eto. Evo, oni dalje leti. Ja lutam, bre. Ja sam naš P5. Pa gdje lutaš? Pa po hangars. Ko ti bila? Dino, našao sam snajper. Ja snajper, ovaj kalaš. Bravo. Marta, ko te dira? Dobro je jebote. Marta, ko te dira? Ja ću ti isključim sa stream, ću te mutem. Znaš koliko sam stvari našao? Ne znam koliko sam ja stvari našao. Marta, ko te dira? Marta, ko te dira? Dobro, čuti da ne zapucam ovdje sa banovog brda. Supresovani. Teta Tamara, izašla mi creva. Teta Tamara. Teta Tamara. Pa to Bibi, oni bili napolje naš i Bibi nešto izgrebao ruku, malo pocepao koru. I dolazi kod
kod Nikoline majke, ona se zove Tamara, on. Znam. Tamara, izašla mi creva. Koliko loše na podu, tek nađeš nešto, izgleda kao ovaj extended neki đavo i u stvari to ne može se ni uzme. Pa, žuri. Eto, to je zašto se zove ovo Pubaga Lite, a ne Pubaga original. Pa šta je tu je? Marta! Dobro je što sam Marta. Knežić, ajde na gurku da ga upalimo. Čekaj. Begav te bre! Lala. Ja nemam ni skup. Ođi, kao uđi! Sam šur. Uđi! Uđi. Jebem ti život, dođi. Dođi, kako požuri! Kako si ti idiot? Požuri! Slučajno sam bacio granatu pored mene. Tio sam tamo žurim. Na liku. Žurim! Znaš što se desilo? Nekakav taj skup, molim to, stavi mi. Ali ja nemam nekakav skup. Pa nemam ni ja. Imaš, ne laži. Ne, majke mi. Slušaj, nešto se desilo. Htio sam da bacim bombu na tebi, onako odbrojavaju one sekunde i ja čekam 2 sekunde da bacim. I onako zakasnim malo i bomba pukne meni u ruci. Fak ti. Karma, brate. Ajde. Dođi. Stara, dobra, karma, ukusna, ko sad. Či dođeš ili će se smrkne? Neću. R. Teta Tamara. Ja bacim bombu na tebi. Nemoj, ja nisam na tebe bacio. Ti nego na mene. Da, ja sam na sebe bacio bombu. Mislim, ispala mi. Pa vidim. Ispala mi. A majke mi! Sa prostici je zakričila. Ujebote, šta je ovo ujebote? Čovek, ono se mi trelje spuca. Military Vest level 3. Pazi sad što ti kažem, će zapucit zban ovog brda. Evo ti holo. Nijem holo. Ma nema skup. Ne, nemam holo. Evo ti 4 puta skup. Daj. Beži! Marta, ko te dira? Gde se? Eto, vidiš da može da te ubije crveno zvon. Dođi bre! Odmah u sobu, će me ubije ovde. Će padne bomba kroz ovaj otvor. Diži me. Ko te dira? A znaš šta je fora, ja sam ušao u kući i kroz ovaj otvor upala bomba i ubila me. Ajde! Će me dižeš! Pa evo, dižem ti šta? Šta hoćeš, šta se deš? Daj mi medkit ili nešto, daj mi medkit ili nešto! Mi veruješ da ništa ne. Imam samo medkom. Ne verujem ti. Pa dobro, ne moram i veruješ, da bi ti. Ali nemam ništa, znači ništa ne. Mi smo mrtvi, je. No ne zavis. Hvala, nisam znao. Pa ne znam da te obavesti. Če da idemo kroz ovaj hotel ali će nađemo valjda nešto. Tino! Sve će crknu opet. Dino, dođi. Imaš energy? Nemam, znači imam metkov, imam 75... Evo ga lik! Gde? Ovdje! Eto ga tu! Pa samo mu malo glava viri. Ne izlazi! Ne diri mi loot. Pa, rekao si da ne izlazi mi. Pa to. To lootano ja mislim već. Pa jeste, nego fora je u tome što ja hoću da lootam lika. A? Ti jasno je. Lik nema ništa ukratko. Ima Q bez Z.
bacačinu na maks. Netko će me ubit. Pustit ću ga da te ubit. Mrš. Šta? Imaš 3 puta skup. Imam da istaram oči. Imaš tamo kod onike i 4 puta skupi šta hoćeš. Imam 6 puta skup. Šta će ti 3 puta? Evo ga ovaj. Ne treba mi 5.56 više. Dođi, evo ti 5.56. Ti treba? Imam ljub. Treba mi neki heal. Dobar. Ništa ne. Ništa onda ni nemoj da koristiš heal. Heal dečko full HP. Dobro, treba će mi silu. Ali... Ko da izađemo na... Ako možeš da mi uzmeš i... First, evo ti 4 puta, ovde. Likovi! Imam 6 puta! Pa šta će ti 6 puta, na šta si stavio? Na SK, ne, na SLE. Pa što mi ne... Dobro, ne vas se koristi. Tu pa dole, te su mi? Tu dole u hangaru je. Aha, vidim ga. Koji kralj? Ako skočimo će umremo, to ti kaže. Evo ga! Pa gdje je? Žuri se. Tu još jedan, pazi. On se sam sebe ubio. Imaš ovdje tri... Šta? Imaš tri hi... Šta je bre? Ovaj ubio svog teammatea, pazi. Dino! Ovog lika što sam nos... ubio... Vidim, vidio sam. Ubio te. Pa šta si spisiš? Ne znam. Plašio sam se. Pa ko te dira? Ajde na moj ko te dira lik. Ja skočim i pucam ga ovaj... Gde, gde? Pa ja sam bio skočio. Si skočio na nogi ili na zemlju? Na glavu. Ijeeo. Odam. Kako tebe uvijek vidim? Dođi. Kako da jas? Zatvore na vrata, eno ga. Ja ga ne vidim. Beži, beži! Aha. Dobro, tek sam ga sad video. Eto što si uradio, što si mi stao. Evo glik. Nisam ti ja ništa. Dođi! Kako je ti vidio? Izađi, izađi, izađi! Nigde ne vidio. I zašto sam, ja sam iza tebe. Završi ga. Pazi, bomba. Ko je bomba? Evo glik. Tu je pored. Stavi. Ajde. Šta? Pa gdje ćeš bre? Pa tu je lik. Šoj. Beži nazad, beži nazad. Eto ga tu. Ko? Lik. Ne žure se. Evo ti ga likova. Kako onda nisam pogodio? Gde je? Eno ga utišu u kućicu na 50. Pa mrtav sam, e. Ti mu? A ne može, gde je? Pa neko sam ti u kućicu. Ajde bre je. Gebote, gde je? U koju kućicu na 50? To nije 50, to je 40. To je 40. Nije, sad je 40 odavde. Pa od svuda isto. Nije svuda isto. Jeste svuda isto. Sad ćemo pozadi neke.
Jebo, gledaj! Pa ne mogu, ovaj bi me izobio. Možuri si je. Uff! Sve tebe nešto od iza napadaju. Noku i Dinica, Dinića, kaže neki lik. Lik se zove Carce. Ništa mi. To možda mi. Ništa, će završimo stream, šta radim. To je to. Hvala vam svima što ste gledali, svi se subujte, lajkujte stream. I to je to. Znači, hvala na gledanju. I to je to. Ćao. Hvala na gledanju.